Želim da naglasim da je izuzetno veliko zadovoljstvo da po četvrti put otvorimo naučni skup na kome prisustvuje oko 320 naučnika iz 15 zemalja. Ovo je četvrti po redu naučni skup koji organizuje Ministarstvo obrane, a domaćin je Vojno-tehnički institut i želim da takođe naglasim da Ministarstvo obrane u proteklih nekoliko godina upravo investira u razvoj i proizvodnju novih sistema koji se koriste u oblasti odbrane, ali svakako imaju primenu i u oblasti civilne industrije. Investicije koje imamo u protekle dve godine prevazilaze investicije u proteklih 10 godina i to daje rezultat svakako i u našem izvozu naoružanja vojne opreme, ali nadam se da će podići kapacitet ukupne industrije Srbije, imajući u vidu da veliki deo proizvoda koji se u svetu proizvodi iz oblasti odbrane upravo se koristi i u civilne svrhe. Naglašavam da smo u proteklim godinama školovali 23 postdiplomca, odnosno oficira iz vojske Alžira, da vrlo brzo očekujemo novu grupu od 23 postdiplomaca, da je to jedan trend koji je postojao davnih 80. godina, da smo mi to ponovo vratili, da ovaj institut u ovom trenutku sarađuje sa velikim brojem zemalja, takođe da smo imali više kineskih delegacija u proteklih par godina nego u poslednje dve decenije, što ukazuje da zaista imamo kapacitete koji mogu da se prepoznaju u celom svetu, jer danas smo ovde imali predstavnike preko 20 vojnih izaslanstava, što ukazuje da postoji veliki interes za ono što se radi i proizvodi u našem vojno-tehničkom institutu. Pa svakako, pre svega, najsloženiji tehnološki proizvod srpske industrije je avion Lasta. Najskuplji proizvod srpske industrije komadno je naša haubica Nora, bumbar, bespilotne letelice. Ovih dana ćemo promovisati i let naše, da kažem, strateške bespilotne letelice koja je prikazana na sajmu i zaista iz dana u dan u ovom institutu se proizvode novi proizvodi koji će imati upotrebu za, da kažem, ne samo za vojsku, već i za civilne poslove. Ja nemam saznanje da je nama dostavljen snimak onoga što se dešavalo na prelazu Jarinje u poslednjim incidentima. Svakako da FOR verovatno ima određene snimke, ali do sada nisam imao priliku da ih vidim. Ono što je činjenica i što smo izneli pred odborom za bezbednost, to je da je danas očigledno u Srbiji neophodna najveća hrabrost da bi se reklo da istina nije ni crna ni bela, već da je istina negde između i moram da kažem da zbog toga pokušavamo i zaista činimo maksimalne napore da rešenje nalazimo upravo u dijalogu, a ne u konfliktu. Svi koji misle da do rešenja mogu doći uz konflikt, trebaju samo da pogledaju kako smo 90. godina prolazili uz konflikt, da u to vreme smo možda bili, da kažem, vojno ili oruženo i jači nego da.